Pa nije valjda da si tako skroman, da niješ da priznaš. Svi te hvale po čitavoj Evropi, a ti sam niješ da priznaš. Pa dobro, s obzirom koliko ima sad država u sazima. Da, sad smo se nisi ja rekao koliko država prođe smo od jutros kad smo bili Crna Gora, pa Bosna, pa Srbija. On je prošle godine bio u Mostaru, ne u Kisevu. Buće. Ne, ne. Sad pjela kad sam... Hoćeš školu? Neću. Kisevu, tamo u bare novina ovdje. Ali pogledam. Šta si želji u gradu sad? Ne. Bio sam ovih dana, zato sam rekao bežim ja. Da. Mi smo primali susrete motorista u gradu. Popneš se gore pa možeš snimiti sve ovo dole. U stvari ovdje će biti defile. Kad je defile? Pa ne znam. Obično 4-5 sati bude. Ti si u organizaciji kako ne?